Pozdrav ljudi, dobrodošli na Kriptoentuzijaste. Danas govorimo o, kako naslov kaže, shvati i izvini, ali me ne interesuje šta ti misliš. Zvuči grubo, zar ne? Možda. Ali, ako ćemo iskreno, upravo ta misao je u srži onoga o čemu ćemo danas pričati. Postoji taj prelomni trenutak u životu, kada jednostavno prestanete da se pravdate. Prestanete da objašnjavate svoje odluke, svoje stavove, svoje izbore drugima. To je trenutak kada shvatite da tuđe mišljenje, koliko god bilo dobronamerno ili kritično, više ne utiče na vaš unutrašnji mir i put. Ovaj članak, koji možete pronaći na Kriptoentuzijastima, dublje istražuje upravo tu filozofiju, slobodu da budete svoji, bez potrebe za eksternu validaciju. To je poruka koja odjekuje u mnogim aspektima života, pa tako i u svetu kriptovaluta, gde samostalnost i verovanje u sopstvene odluke često donose najveći uspeh.